Hala sportova Sportsko-kulturnog centra Obrenovac, nedelja 6. novembar. To su mesto i datum kada se organizuje još jedan festival hrane i pića. Organizator festivala je Radio Televizija MAG. Stalno nekako u poslednje vreme pričamo o toj zdravoj hrani, o tome koliko treba da vodimo računa šta i jedemo. Ovo je prilika, pozivamo sve Obrenovčane i sve koji prate televiziju MAG da dođu u Obrenovac, znači u nedelju od 9 do 18 časova. Imaće priliku da vide upravo ono i da probaju i da kupe, da priušte sebi ono što ne mogu da kupe u velikim marketima, što ne mogu svakoga dana da kupe u svojoj prodavnici, a to su proizvodi, znači, iz domaće radinosti, da ih tako nazovemo. Imaćemo i proizvođače zimnice, biće tu proizvođača mesa, odnosno suhomesnatih proizvoda. Dolazak na festival najavili su proizvođači rakije, meda i pčelinjih proizvoda. Zaista za svakoga po nešto, znači domaćinstvo malo da se opskrbi. Biće tu zimnice, rekoh, ako domaćice nisu stigle da pripreme same zimnicu, eto prilike, znači, da dođu u nedelju da izaberu nešto za sebe. Ovaj događaj organizovan je uz podršku lokalne samouprave. Želim u ime organizatora da se zahvalim Gradskoj opštini Obrenovac, pre svega javnom preduzeću SKC na podršci. Tu će biti i naši najmlađi koji su članovi kulturno-umetničkih društava, znači uvek se potrudimo da to svečano otvaranje onako bude interesantno svima, neka dođu i deca, njima će biti lepo, biće slatkiša, biće kolača, znači biće nešto i za decu. S obzirom na to da se očekuje veliki broj posetilaca, organizatori se nadaju da će svi oni pokazati da su ljudi velikog srca. Trudimo se da ovo ne bude samo običajna priča o hrani i piću. Imamo i ovoga puta tu humanitarnu priču, nešto što nas sve nosi i zato pozivamo Obrenovčane da dođu. Prikupljući se novac za pomoć u lečenju naše sugrađanke Danijele Ristić-Žuže. Tako da biće tu, znači, kutija u kojoj će naši sugrađani moći da odvoje onoliko novca koliko su u mogućnosti. Ja sam sigurna da će, eto, svaki taj deo koji prikupimo, koji je Danijeli potreban, dobro doći. Na samom kraju festivala biće izvučeni dobitnici nagrada. Tokom celog dana svi posetioci biće u prilici da ubace kupon sa svojim podacima, jer svi naši izlagači će odvojiti nešto od svojih proizvoda i to zaista onako bude interesantno. Na kraju imamo to izlačenje. Srećno svima, dođite da se družimo, dođite da probate ukusne proizvode u principu najviše proizvođača iz Obrenovca, međutim možemo da najavimo zaista da se i ovoga puta odazvalo dosta proizvođača iz svih krajeva Srbije. Festival u nedelju počinje u 9, a završava se u 18 časova, dok je svečano otvaranje u 11 sati.